Kako Ako drugi plan? pored svih tih obaveza i porodičnih i privatnih, ti uspeš da se spremiš za meč? Kad odeš kući i kad imaš neko da ti se nasmeje kući, no mogu da odem opet na trening, ali je naporno. Disciplina i strajnost, godina 12 unazad što sam trenirao kao ludak, ta disciplina mi je kad sam mrtav umoran, ono me natera da odem u džim. Mrtav umoran, odeš u džim. Nasmeje mi se dete kući, odem u džim.